Evo nas. Dobrodošli u Viroviticu na 7. Panonsko-bilogorski maraton. Krećemo sa zagrijavanjem, utrka počinje za 5 minuta. Nažalost nema nas puno iz keksa, ali probat ćemo odvesti. Danas vozimo malu. 600 nadmorski, a valjda 23 km, nemam pojma. I tako, pa ćemo vidjeti. Ove godine smo slabo spremni, ali ići će. Kako god. Prijavilo se oko 80 sudionika. Ja se nadam da će to biti top. Nema nam druge. Eto. Si živa? Jesam. Krećeš? Mala, velika? Mala. Ajde. Nije da mi se sad baš velikom baš. Neka. Idem tražiti neki kvas. Evo, sam ja vozim. Dobar bajk. Koliko ti je star bajs? Koliko ti je star bajs? Bajk je 2009, ali kod mene je... Ja isto imam takav, zato te pitam. Da, zato te pitam. Ja sam prvi ulaznik. Ma, top. Konica je top. Kaj buraz, ne ide iznad 25? Ide na 26, To je malo problem, da, to je malo problem. Nemoj se niš bojati. Jesi si podesio pritisak u gumama i to, sve? Pritisak u gumama, sve okej? Aj jebi. Slušaj, ako bude previše tandrkalo, samo malo ispusti.
još. A Bruno jebi ga. Ne znam, gledamo na te baterije rade, ste napojili, šta je? Dečki, Sad ćemo se prepiti malo, a? dečki, ovo će biti mrtva trka između vas dvojice. Ja ne znam kako će to biti. Evo ga, start je bio furiozan, preko 30 prosjek. Izgubio sam lagano glavnu grupu. Iza mene još samo par vozača. Sad je cilj samo završiti, pa makar i zadnji. Nema, ide ekipa jako. Nema tu šalabajzera. Ko ja. Haj polako. Zada je došlo do nesreće u prvim redovima, ali sad će se ona brzo oporaviti. Ekipa već polako grabi prema prvom filter usponu. Laganini se usipaju, taman za single track. Sretno! Ovi na e-bajkovima šišaju ko violine. Bravo. Samo svoj ritam. Nemoj zgoriti. Svoj ritam. Pusti njih. Ja idem. Ali nemoj zgoriti. Samo polako. Koliki je puls? Ajde, ajde. Samo vrti. Ako treba u najnižu. Dečki, ima još puno? Ima dosta. Ajoj. Kaj je? Kaj je bilo? Kaj si u gužvi pala? Kaj si u gužvi pala? Jebi ga. Si se natukla? Da. Možeš disat? Ak ne bude... Nije. Da, da.
Ne bi moglo doći do daha i jako bi te bolilo. Jako bi te bolilo. Ne, izbilo ti je zrak iz pluća. Sad samo pazi, ako primijetiš da je slabije disanje, onda stani. Da ne bi bio pneumotoraks, ali nije. To su male brzine. Na uzbrdici si pala. Na uzbrdici si pala, nije to velika brzina. Nije, ja sam ove pravo. Bok! Oh. Koji lakat. O, Gale te ganja! Sva sreća pa je pala, možda imam šanse. Si ti čula to, a? Nema labavo. Pa kaj ja ništa, a? Jebe vam rižu. Kad vas ja zgazim. Jega sale na farbu. Neću. Jesi ga zaoro. Kaj kriva brzina. Nisam ja brži od tebe. A gle, MTB, nije cesta. Friško je napravljeno, znaš. Treba to ugaziti. A ruše ovi. Treba više voziti. Trka se vozi, ove pile u šumu, sve u 16.
Opa! Hopa! Bok! Buras, di? Di ova? Di ova? Ajmo, Gagiću, idemo. Teško je, Buras. Evo, sad je kraj, sad ćemo na ravnicu. Bravo. Thanks. Solu vodu, šta ćeš? Evo te kola. Može, imaš banane i sve tamo. Evo sad ću. Možda da se skloniš jer tu prolaze ovaj drugi krug. Sad ću. Buras. Buras, odi desno. Idem. Odi samo odi desno, Idem. da te neko ne lupi. Idem. Odi desno. Buras. Teška je staza. Spavaj, ne spavaj. Teška je staza. Stavi ga dole, stavi ga dole. Buras, teška je staza. Da. A, znam da je teška. Ovo je zadnji single do jaja. Čekaj, da imam jednu, da će došli.
Buras, kak je to prošlo? Ide ko violina, a? Za koliko si došao? Sati 17. Ma da, pa to je to. Šta top jebate, treba doći za 45 minuta jebate. Ne može. A sam malo. Bicikl ide, Ima brzi dijelova, Bicikl ide 25 km na sat, staza dugačka 25 km. Sve okej. Evo ga, povrata kući. Sat je 48 sam vozio. To je dobro. Ali 580 nadmorski, nije valjda više. Sve u svemu super. Sat 48. Vidimo se dolje. Stari moj, top! Topčina. Odlično. Super je stazica. Dobar dan. A ja bi, on. A? Jes, ček, imam. U autu. U autu mi. Ček, sad ću da. Hvala, pozdrav. Buras, kak je bila? Si zadovoljan? Čuj, vidim jaka konkurencija. Kad je Tomislav Katalinić 6. ili koji, onda znaš koliko je sad. Nema, Slavonci dobro voze. Nema zezancije. Da, pa si vidio ti to, a? Baš sam se iznenadio. Da. A da?